čim uđe voda, gotovo. Ajde, brate, dajte gas, izađi iz te rupe, jebo. Ja mislim da je ovaj deo najbolji. Idi gore, kak je ovdje. Tamo na sljedeći, da. Nego samo da ovi prođu, jebo. Nadam se da, evo, treba sam gore uzvati. Vidi ga u autobusu. Vidi ga iza ovaj. To je atmosferski. Ovdje je najdublje, znaš. Šta ću? Nemoj. Nemoj.